Ćao drugari, danas ćemo se baviti pismenim deljenjem višecifrenog broja dvocifrenim brojem. Miloše, šta misliš o tome da sa drugarima ponovimo deljenje višecifrenog broja jednocifrenim brojem? Maju, slažem se sa tobom, to je dobra ideja. Delit ćemo broj 2368 sa 2. Krećemo od 1000. 2000 podeljeno na 2 je 1, pišemo 1, 1000 puta 2 je 2000, 2000 pišemo ispod 2000, 2000 minus 2000 je 0. Spuštamo 300. 300 podeljeno na 2 je 1, 100 puta 2 je 2, 300 minus 200 je 100. Spuštamo 6 desetica i dobili smo 16 desetica. 16 desetica podeljeno na 2 je 8 desetica, pišemo 8. 8 desetica puta 2 je 16 desetica. 16 desetica minus 16 desetica je 0 desetica, spuštamo 8 jedinica. 8 jedinica podeljeno na 2 je 4 jedinice, pišemo 4. 4 puta 2 je 8 jedinica. 8 jedinica minus 8 jedinica je 0 jedinica. Dobili smo broj 1184. Na potpuno isti način se i dele višecifreni brojevi dvocifrenim brojem. Pa ćemo vidjeti na primjeru 7065 podeljeno na 15. Krećemo od 1000. 7000 podeljeno na 15 ne može, zato što 7 je manje od 15. Pa ćemo zato 1000 pretvoriti u stotine, pa imamo 70 stotina podeljeno na 15, to je 400. 15 puta 4 je 60 stotina. 70 stotina minus 60 stotina je 10 stotina. Spuštamo deseticu i dobijamo 106 desetica. 106 desetica podeljeno na 15 je 7 desetica i pišemo 7. 7 puta 15 je 105 desetica. 106 desetica minus 105 desetica je 1 desetica. Spuštamo 5 jedinica. Dobili smo 15 jedinica. 15 jedinica podeljeno na 15 je 1. 1 jedinica puta 15 je 15 jedinica. 15 minus 15 je 0. Dobili smo broj 471. To možemo proveriti da li smo tačno uradili množenjem, tako što ćemo količnik 471 pomnožiti sa brojem 15. 5 puta 1 je 5, pišemo ispod jedinica. 5 puta 7 su 35, 5 pišemo ispod desetica, trojku prenosimo iznad stotina. 5 puta 4 su 20 i ovih 3, 23. Prelazimo da množimo sa jedinicom i pomeramo se u jedno mesto ulevo. 1 puta 1 su 1, 1 puta 7 su 7, 1 puta 4 su 4. Ova dva proizvoda ćemo sabrati, 5 prepisujemo, 5 i 1 su 6, 3 i 7 su 10, 0 pišemo 1, prebacujemo na 1000, 1 plus 2 su 3, plus 4 su 7. Dobili smo broj 7065, koliki u stvari jeste naš deljenik, tako da smo tačno izračunali deljenje 7065 podeljeno na 15 daje 471. To bi bilo sve za danas. Ćao drugari, do skorog viđenja.